Udam slađi. Ti budi sretan, dobiješ pecu. Slađa. Slađa blinda poršelina. Slađa blinda poršelina. Prvo nemoj da mi bacaš. Top si u realitiju, grmiš, idemo do finala. Znam. To je moje mišljenje o tebi. Ona ide do finala. Idemo dalje. Idemo, ja. Svačo, bolj atleti, bolj džabate. Daj mi tri soma. Daj ja mene. Nije fake, šta je fake? Odnosi. Tri soma. Ja. Munji. Munji ću dam tri soma. Iz razloga zato što realno... Ko se ove anonimusi? A sinoć na onoj situaciji me jako iznervirao. Ti da čemo palo. To je zanimljivo. Jo, kao i sve. Ne, ovo je, sad ću reći. Dobro je, Urša, te ne bi znaju tvoju čmarulju ovu... Nemoj čekaj da vrde, Uroša. Ok, znači, sinoća situacija me jako iznervirala, došao sam vidno nervozan u pušljani da te saopštim neke stvari gde nekako smatram ako si mi se zakunao u nešto što je sveto, da me nisi slago. Ja kad se zakunem u svog rođenog brata, to je svetinja, da se razumem. I onda sam poveleno razočarao se tu neke ljude, razumeš, zato što mislim da me... Mislim, gledaj, realno pričam, ukoliko ti sa Stefani, ukoliko ja dođem i kažem Stefani sad, je li bilo tako i namigne mi, i ona potvrdi, dobro. To je poraz dobro. Moj. Ti dalje ne veraš. To je poraz tvoj. Ne, to je poraz tvoj. Razumeš šta sam teo da kažem? Ukoliko ja dođem kod Stefani i kažem mi, na primer, je li bilo tako i namigne mi, i ona potvrdi da je bilo tako kako ja kažem, to je poraz tvoj, je li tako? Dobro. Tako sam ja to shvatio. Ne, sve okej, ovo će sajde. Ja verujem da ti, da, u stvari ne znam kome da verujem. Ne, pričam ja o budžetu, pričam o situaciji ovo. Ne znam kome da verujem u toj situaciji. Sve okej. Doveli smo u pitanje moje zanimanje. Ja sam, znači, prvenstveno muzičar, reper. Apsolvent na fakultetu za sport i fizičko vaspitanje i vlasnik jedne od najjačih pekara u gradu Kruševcu. Znamo gde. Meni nikad ne može ništa da bude kad mi neko kaže da sam pekar, to za mene nije uvreda, da se razumemo. Samo sam nekako odreagovao srčano, impulsivno. Ja sam se više uvredio na to kad sam ti posle rekao gde ti nećeš da veruješ zbog nje. Ne, sve okej, znači uopšte što se tiče budžeta, za mene za sada mi je super. Reći ću ti i zašto. Više sam se uvredio na to što sam ti došao da ti kažem kako je bilo. Gde me boli kurac, u stvari iskreno ti se pravdam, ali sam imao potrebu. Ja. Razumeš, zato što znam da nisam rekao. Ajde, završi pa ću ti kažem. Ne, pa ništa, ja samo da kažem ukoliko evo, se... Evo, draži mi je što si dao slađi 4000, nego uopšte nisam realno. I moja i tvoja, i ti kad se vidimo u dvorištu, vidimo su 3000, drelaće, jeste, realno, potpuno. Realno. Imaš ovde 10 srednje... To sam ja sinoć i naglasio ljudima, znači nemojte vi da očekate, ja i Munja smo ovde realiti kolege, naravno. Mi smo mi drugari. Ne pričam uopšte, imaš 10 srednjih budžeta, prošli put si imao 12. Što znači da ćeš dvojicu još da imaš, znači imaš dva manje. Imaćeš još dvojicu ljudi više koji će da te pljuju. Ja neću, ja nisam u toj dvojici, zato što je naša, apropo prošlog deljenja budžeta, gde si mi dao 4, sad 3, ovo je naša relacija, ti 1000 dinara neće promeniti moj tvoj odnos i dalje te poštujem, stvarno, nastavi ovako da deliš budžet. I to je to što se mene tiče. Imaš puno problema. Čak šta više, kažem ti, više sam se uvredio na to što si razmišljaš kao ja, zato ti ne zameram više kurcem nego glavom. Sinoć sam vidio tu situaciju, to je tvoje, kako se zove, puno pravo, ali vidjet ćeš vremenom da sam bio u pravu i to je to. Okay. Munja mi ne razgovara. Pa, ne, ništa, to, gdje su mi pare? Ti ste ga znali. Kod mene, meni je baci ovako, vero tebe. Tri soma. Zato ću ja postojati. Dva po tri. Da budeš ovdje večera. Dva po tri. Da. Što si se poslađao? Dva po tri. Zbog toga? Tebe, da. Pa ti idi pa laži, pa eto, sama si sebi skočila u stomak. Pa naravno da sam u pravu. Da, ne bih ja čoveka da vređam čovek. Ja sam budala. Hvala Bogu. Ja sam budala. Ne bih ja da vređam čak moj tata isto i zanat. Zato što to je naša relacija, ne znam šta bi ti rekao. Mislim, generalno, prošli put sam ti rekao, mislim da nisi loša, da si, ono, ne opravdamo ono, budala, to smo teška. Pričali ja i Šan i ti već u par navrata, one situacije sa Miletom što si dozvoljavala neke, to ne mogu da opravdam nikako. I smatram i dalje stojim pri tome da prošli put, kad si videla ove procente, da je se vratila srećna da igraš onu igru istine, od tad ide neka sprdnja moja i Nemanjina uvek kad kažemo slađe si ide kući, jel? I onda se smijemo, isprdamo se. Ne, postoji, mislim da ti se ne ide kući, mislim da bi volela ovde postoji, još da ostaneš.
Moje i tvoje relacije, tri soma. Dva peri. Jeste, to bi bilo da. To učešće. Ti nešto nisam ni pratio. Iskreno ti budem, verovatno ni ti moje. Ne provodimo vreme tako zajedno. Je. I to je to. Da, hvala. Jel pališ što veri za jebano biće, ako mi se sviđiš? Pet ih imaš od četiri. Hvala Bogu. I ovdje ti ovo malo. Daj dva po četiri. Dva po četiri ću dam. De... Anita i Anđelo. Bam. Bam, dve četvorkice lagane. Hvala, Pavlo. Pa, mislim, opet se, sve se ponavlja, isto. S Anđelom sam u još boljim odnosima nego što sam bio, možda čak i Vagaška, Petardi, to i neko i nemam ih dovoljno. Ti si jedan od likova kojima bi dao. Nije, stvarno zablejmo spontano, je i on, onako, tu smo na neki sličan način razmišljanja. Mislim da pričali smo nešto, da smo se napolju upoznali, verovatno bi napolju zablejali, bacili neki soni. Ti si meni gotivan lik, vidim da ste u zdravom odnosu, kao i Anita. Što se tiče Anite, ja i ti smo isto u cool odnosu. Elitovizija vam je bila gotivna, lepo se slikate, mnogo loše pevate. Ali to je bilo sve cool meni. Svidjelo mi se sve, drago mi je što ste na Rajskom, zasluženo čestitke za ovo. Naša relacija je ista kao i do sad, jel, ništa se nije promenilo, nisam primetio ništa. To je to, sve najjače. Hvala. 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 Dobro, okej, okay, znaš neke priče. Volim i ja sa ženama, tako da našli bi se na pola puta. Daj mi... Ne, kaže sa ženama. Da vidim koliko ih ima, tri. A brda po tri soma je. A svi su ti ostali. Tri soma ću da dam... Sari. Ne može, meni daj četiri. Sari, tri soma. Ne može, meni daj četiri. Zato što si tražila četiri, dobila si tri. Ti i ja smo generalno... Da. Ti i ja smo generalno na toj relaciji, nismo progovorili bukvalno, nemamo nikakvu komunikaciju ni u jednom trenutku. Neki tvoji postupci ovde mi se nisu svideli. Da, si mi četiri. Ali evo, čuo sam, evo Luka... Četiri si joj dao. Tri. Četiri. E, dobro, aj, neka ti četiri. Ej, neka ti četiri. Nema veze, suđeno ti je bilo. Ali čekaj, samo da kažem, sve što želim, to je dobijen. Hvala, kraj. Svaka čast, realno ovo zaslužuje. Svaka čast, slušaj. Sve što želim, to je dobijen. Slušaj. Suđeno je bilo ti dam četiri soma. Kako zrađiš, tako privlačiš. To je to, Saro, rajspišlu si mi dala, nemam šta ti kažem. Iskreno. Iskreno, nemam šta da ti kažem. Pozdrav za šestu, čekaj me kad izađem. Pošalji mi kartu. Ne, dao si četiri. Aha, trebao si četiri, da daš tri. Da. Pa mi ste odaš četiri, evo ti soma. Ne znam kome šta da dajem više. Kome si teo da daš tu četvorku? Terzi, comari, po četiri daj. To si dao svoga. Bravo, bravo. Ali nadoštitali smo, reci. Ne, moramo malo pozitive, stvarno ova elitovizija budi nešto u nama, jel? Početi soma Tomara i Terzi. Izvinite, nisam, vama sam stavio. Vidi, generalno, prvo, moje mišljenje o vama se isto, nisam mogao nešto da ga promenim, samo ide na bolje, ja volim s vama da se družim, da blejim, gotivni ste mi oboje. Ne da ne verujem ovo što je Bojana iznela, nego nekako niđe veze, što kaže Terza, i da je možda 0,2% bila priča, koga boli kara, vidi se da ste u ljubavnom odnosu do jaja, da ste se primili jedan na drugog, ja verujem u vašu verziju. Da li ti delajemo urbano tome? Da, definitivno, pogotovo kad ste pevali ovaj Lopov Lopova, to je baš onako urbanica maksimalna. Što se tiče nastupa, cool je bilo. Nisam imao neke zamerke, ti si pevala očajno, Terza je bio gotivan. Aha! I to je bilo to, izgrmeli ste kao i uvek, sviđala mi se ova košuljica, Tarmi Rići mi zompa, grmilica. To sam ja, Maco! Hvala, hvala. Dajte urbanost. Dajte mi je čudo. Ovako ostalo. Četvorka jedna. Dobro. Ovo ti poslednje, brate, i ovo si poslednja četvorka. Džedović, pomeć, vidi, lepo pogleda pomeć. Ma ne mogu, Džedović. Posljednju četvorku ću da dam Darijanu, brate.
Darija. Hvala, brate. Kažem, nikom ne idem u prodavnicu. Darija, ne, ja i ti smo... Zato što se zove njemu bilo da mislim prošli put. Plejmo, družimo se. Prošli put sam ti dao tricu, to si mi zamerio. Generalno, jeste moj tvoj odnos za četvorku, ali i dalje mislim da previše si, brate, ja i ti nismo prijatelji, opet ti kažem. Ja i ti ako provodimo vreme, ako pričamo, ja nisak im ovdje nisam prijatelj. Ja i ti, ja sam tebi i tad stavio do znanja i sad ti stavljam do znanja da mi ako pričamo dnevno 20 minuta do pola sata, mi nismo prijatelji, mi smo samo kolege koje provodimo vreme, igram slučaj ovde zato što moramo da provodimo vreme ovde. Tako da mislim da ti je reakcija malo bila, onako teatralna i emotivnija. Imao sam i manje budžeta, verovatno da sam imao više budžeta kao sad imao bih tu vidu. To bi bilo to. Što se tiče odnosa tvog i Miljaninog, mislim da je fejk, da ste u fuš odnosu, mislim da si se... Mislim da te izblamirala mnogo na onoj elitovizi s onim skidanjem, to mi je onako jako blamantno i bezvesno. Mislim da to sebi nisi smeo da dopustiš ni u jednom trenutku. Okej, ja razumem show, ali to je, brate, prevazila si neke granice, gledaju ti ovo, svi tvoji bližnji, mislim, razumeš da te neko skida tu, to je na neki način omalovažavanje. U donji veš. Razumeš, u donjem vešu, mislim da si nekako bio kao tu pet za show ili ti kao dvorska luda. Da, jasno, ovaj. Razumeš. Mislim da to sebi ne bi smeo da dozvoljavaš i to je to. Hvala. Meni važno, ne bi, hvala ti, nisu mi važne pare, nego šta misliš o meni i o ljubavnom odnosu, to mi je bilo važno. Ako provodimo samo 15 minuta, neki put 15 minuta budu jaki, a neki put 15 minuta budu bez veze i to. Slažem se, ali ti si u tom trenutku, ja sam ti tad stavio do znanja, ja žujem ovde sa svima, se družim. Je, a ja si, i ne. Ti si u tom trenutku bio sa Snežom i onda si malo... Ljudi, tiše malo. Malo ni sa kim. Da, malo sa mnom i sa Šanom i samo sa Snežom. I onda si bio ograničen dok ja zujim sa svima i sa svima se družim. A ja sam ono na vas ili... I onda razumeš, dakle, malo si i ti tu. Pričali smo već, ti razumeš moj ugao, a ja razumem tvoj. E, to je to. Cool. Uglavnom hvala ti. Cool. E, Milja, samo ti kažem, Milja radi zub. Milja radi zub, pa ako ne stigne, daćeš meni. Okej. Pablo, samo da ti objasnim jednu stvar. Sa mnom je svaki muškarac gospodin, jer ja sam gospođa. A šta je sa nekim drugima? To nekim drugim oči. Dajte mi neko izgledanje. Kako si se opet iskenjala u skurac, brate? Ja sam gospođa, sa mnom je svaki muškarac gospodin. A tri soma... Sad imamo a, po trici, a sve smo podelili ove. Jebi ga, ljudi, ima još kandidata za po četiri. Sad da vam razim. Uf, Marija, tebe sam zaboravio. Jebi ga. Jebi ga. Tri soma za Mariju Malivuk, to je jedan od kandidata koji je bio za četiri. Iskreno žao mi je što nemam četvorku da ti dam. Moje mišljenje o tebi je sve najbolje. Smatram da si srčana žena, jaka, da si u nekim trenucima, možda i previše u nekim tuđim temama, da trebaš malo da štediš više sebe, da trebaš da štediš taj tvoj glas, da trebaš da poslušaš savete dotičnog gospodina neki put. Da se ne daješ toliko za neke nebitne stvari koje tebe u principu ne interesuju, da malo više vodiš svoje ratove, a ne tuđe. Ti si definitivno bila kandidat za veću lovu, igrom slučaja, nažalost, nemam da ti dam, imam neke ljude s kojima više provodim vreme nego s tobom u ovom trenutku. Znaš da te poštujem, postoji međusobno poštovanje i kao kolegu i kao reality učesnika, to je to. Hvala ti, Pablo, meni nisu bitne pare, bitno je šta mi kažeš. Tako da, ovaj, pare imam, pare nisu problem. Da. Okej, okay, tri soma ću dati Stefani, zato što je, nije dobro, ima temperaturu, evo. Pa ništa, moja i Stefanina relacija jeste tri soma, ne provodimo vreme zajedno, imali smo tu par nekih vatrica, varnica, kako bi ih nazvao, a ništa se nije konkretno desilo. I to je to. Mislim da u odnosu sa Munjom ne mogu da vas provalim da li ste trenutno real ili fake, zato što si ti dosta šarao tu kroz taj odnos, dosta se zajebavao. Generalno mi znamo, jasno nam je tvoje učešće u realitiju, došli će ovde da se sprdaš i onda prosto sa tim nekim stavom kojim si ušao ne možeš ni da sad poveruješ u neki odnos da je real, razumeš? Nikad ja ne znam kad ćeš ti da napadneš neku curu. Tako da... Alo, nisi spomenuo sledeću elitoviziju. Šta je, da menja ova 3000 odnosili?
Ne, nije nam promenila odnos, ja ti smo i dalje s ome, to si inač, razumeš? Ne, ja sam ti rekao s moje strane... Možda sam ja malo odreagovao onako, jer me je povredilo to u trenutku. Čoveče, s moje strane, apsolutno, apsolutno, 1% se nije promenilo, zato te pitam s tvoje strane. Nije ni s moje, nije ni s moje se povredilo, ja samo... Nekako, kad mi je to rekla Slađa, meni bilo ono... Kako voli da baci rovac? Nije Milan Rovac, nego Slađa Rovac. Ne, znaš šta je mene povredilo? Što ako je to istina da si ti njoj... Ako je to istina da si ti njoj namignuo i da je ona učestvovala s tobom u tome da nije rekla kao što nisi sad rekao pičko, razumeš šta hoću ti kažem? To je meni ono... Bila je i Miljana pored kad je ona potvrdila da sam rekao vlasnik. Ne, kod mene, razumeš, ali gledaj, okej, ali razumeš šta je poenta priča? Kod mene nema spuštanja lopte. Ako krenemo već ono, ako si ti njoj stvarno namignuo i ako je ona slagala u toj situaciji za tebe, to je moj poraz, mene izdala kao druga i kao prijatelja trenutno. Razumeš? Ja sam se i vratio s tobom da ti se potvrdi gde ona opet rekla tebi da nisam rekao pekar. I ja izlazim i ona kaže rekao pekar. A pre toga, da. I onda sam ja bio u fazonu, šta koji moj, bre? Vidi, sad sam sprda, vidiš, u pravu sam. A razumeš? I onda sam ja tu rešio sve sinoć i to je to, razumeš? Nisi trebao zbog toga, alajte. Nema, moramo, brate, nema ovde, nema spuštanja lopte. To je po meni, to po meni samo sise rade, da se razumem. Ja sam se lagala. Tako, ja sam lažem. Tri soma. Tri soma, Marko Đedović, ti si realno za četiri, nemam više da ti dam.